Ćao svima, dobrodošli u moj novi video i ovaj video nije baš bio planiran, već sam shvatila da ovih dana neću imati dovoljno vremena da snimim nešto možda da kažem ozbiljnije po znacima navoda, a sad trenutno relativno žurim i htjela sam da vam snimim kako se ja to šminkam u trenucima kada žurim, što je u principu uvek, šta je nešto što najviše koristim i koji su to neki koraci kada je moje šminkanje u pitanju. Ova šminka bukvalno traje, znači, proces šminkanja traje bukvalno nekih 5 do 10 minuta, sve zavisi od toga koliko sam umorna ili koliko se trenutno brzo šminkam. Svaki dan koristim neke drugačije proizvode, ali ovo je onako da kažem po koracima šta je ono što koristim baš u trenucima kada žurim i kada mi je koža jako dehidrirana kao trenutno. Tako da se nadam da ćete ostati sa mnom uz ovaj video i da će vam se svidjeti ovakav tip videa i ovaj moj make-up look trenutni današnji. A ukoliko se još uvijek niste prijavili na moj kanal ili ukoliko ste novi, onda obavezno se pretplatite na moj kanal klikom na dugme subscribe kako bi nas bilo što više na mom kanalu i ukoliko vam se sviđa moj video, obavezno ga lajkujte i također pišite mi u komentarima da li postoji nešto što vi najviše koristite, najčešće koristite, da li postoje neki proizvodi koji su vam namijenjeni za svaki dan i da li vam se razlikuje šminka kada imate i nemate vremena, ili bilo kakav komentar ako imate ostavite mi u komentarima koji se nalaze ispod videa, tako da uživajte u mom videu. S obzirom da je počela jesen, da je vrijeme počelo da se mijenja, tako i moja koža prosto suvlja i ne znam iz kog razloga jako je suva i jako se osjećam da je treba hidratacija. Tako da iz tog razloga generalno kada su mi prosto ovakvi dani, kad se ovako osjećam, koristim onda stvari prvo koje će da mi hidriraju kožu i koristim pudere koji su prosto takvi da će također da ih hidriraju. Prva stvar koju koristim je Summer Fridays, to je ova jet lag maska, odnosno krema za lice koju vrlo često nanosim ujutru pre šminke. Malo ima onako gušću teksturu i ne znam kako to da objasnim, malo čudan miris koji je po meni relativno ok trenutno jer sam navikla na njega. I to nanosim prvo na kožu, tako da ovo lijepo hidrira moju kožu i čak i ako ima tako malo da kažem gušću teksturu, nekako se upije u kožu i nije uopšte teška niti masna. Što se tiče koristim ovaj Sol de Janeiro Brazilian Kiss balzam za usne koji obožavam, on mi je omiljeni, tako da hidriram usne. Zatim sljedeća stvar koju koristim je NARS, ovaj kao Tinted Moisturizer, odnosno ovaj da nazovemo kao tonirana krema, jel? I moja je u nijansi Light 1, Finland, evo ovdje piše boja. Generalno ne volim tonirane kreme, ne volim BB kreme i sve te takve varijante, ali ovo je najbolja stvar ikada. Evo kako izgleda i to nanosim rukama. Uopće nije da kažem glamurozno, ali to je ono što radim kada žurim i prosto kada mi je koža u ovom stanju kako je trenutno i kad prosto želim da bude hidrirana, kad želim da imam taj da kažem prirodan izgled kože i ovo bukvalno nanosim kao što bi nanela kremu za lice. Ima da kažem malu pokrivnu moć, tako da ukoliko nemate neke problematične zone na licu, ovo je super stvar. Ja je nanosim malo i ispod očiju. Uopšte nije masna, jako lijepo se ponaša u toku dana. Ima tek toliko pokrivne moći da prosto malo ujednači kožu i da koža izgleda prosto onako malo lepše i osveženije. Sljedeća stvar je concealer i concealer je nešto što uvek stavljam. Znači bez obzira da li žurim, ne žurim ili da li sam odmorna, umorna, znači to mi je nekako obavezan korak i za svaki dan koristim Maybelline Fit Me u nijansi 15 koji ima da kažem tu neku srednju pokrivnu moć. Njega nanosim ispod očiju i generalno pošto ova tonirana krema koju sam stavila prvu nema neku pokrivnu moć, stavljam prosto na nos, malkice na čelo i malo na bradu. I kada su ovakvi dani kao danas, kad se osjećam malo umornije i kada želim da kažem malo možda jaču pokrivnu moć ispod očiju, koristim ovaj Revolution Conceal and Define concealer koji da kažem malkice ima jaču pokrivnu moć i bukvalno samo još stavim malo ispod očiju kako bi dobila tu bolju pokrivenost. Bukvalno kada se šminkam često hodam, završavam nešto po kući i utapkavam concealer, tako da
to već nekako sve napamet radim te korake. I čak i ako je to prosto tonirana krema, a ovaj concealer je opet malkice jači, to nema nikakve veze jer se to sve lepo, kao što vidite, stopi. Na malo ovako zone neke koje su mi možda kritičnije, samo dodatno utapkam concealer i bukvalno je to zato što eto, prosto želim taj prirodan izgled i uopšte mi nije ni toliko bitno da se bukvalno sve na licu prekrije. Čisto da bi setovala, pošto volim da setujem zone ispod očiju, nerviram kada se stvore onako, kad se uvuče u, da kažem, te linijice i borice i kada to onako se vidi. Koristim Laura Mercier Secret Blurring Powder for Under Eyes, koji je namenjen znači za zonu ispod očiju i malo na zonu oko nosa i kažem pretežno na zonu ispod očiju, zbog toga što zaista mrzim kada mi nije setovana ta zona i divim se ljudima koji ne setuju tu zonu. Tako da malo na čelo i malkice na bradu, znači ništa specijalno. Sljedeći na redu je bronzer i pošto sam udavila sa ovim Maybelline Master Sculptom, onda to preskačemo danas i iz tog razloga uzimam ovaj Dior Backstage kontur paleticu. Ovo mi je omiljena paletica za konturisanje, s tim što ja ovo koristim bukvalno kao bronzer i u principu koristim ovu boju ovde, ali, što možete vjerojatno i da primetite, ali nekako prosto i smučkam sve to zajedno, tako da sve zavisi, kažem, od raspoloženja, ali volim malo da iskonturišem lice, mislim da to daje onako toplotu, odnosno kažem, ja ovo više koristim kao bronzer, znači ne kao konture. Pogotovo što sam ja jako svetla, jako sam bela, tako da bez bronzera izgledam ko duh. I druga strana, ova paletica je mnogo lepa, volim i njihovu paletu sa highlighterima, tako da, eto, to mi je baš onako nešto što volim da koristim. Sljedeća stvar koju radim je rumenilo i to je Catrice Blush Box u nijansi Soft Rose. Izgleda ovako i ovo je super rumenilo, s obzirom da ja volim te neke, da kažem, malo neutralnije boje kada je rumenilo u pitanju i to nanosim bukvalno ovako samo malo na jagodice i prevlačim preko ovog dela gde je bronzer, čisto malo da utoplim lice i uvek ga nanosim malo i na ovaj deo ovako preko nosa i malkice na čelo i malkice na bradu, tako da što se bronzera tiče, to je to. Što se očiju tiče, to ono što sam htjela malo pre da kažem je to da nisam stavila concealer, tako da iz tog razloga izgleda kao da imam senku na očima, što sam i želela da postignem, tako da u trenucima kada žurim i kada čak nemam vremena ili živaca da stavljam bilo kakvu senku ili bilo šta na oči, onda ne stavim concealer preko kapka, tako da onda izgleda kao da imam senku. Tako da, eto, to je jedan, da kažem, mali trik. Ovo je Becca Moonstone nijansa, ovo je mini size highlighter koji je prelep. Evo sad ću vam pokažem kako izgleda, evo ga ovde i njega nanosim sa ovom Sophie's Choice četkicom. Mislim da nema nikakav broj za highlighter ili ne znam zašto ja koristim za highlighter i nanosim prosto na jagodici i volim malo da se odnosno na ovu zonu iznad jagodice i volim da se koncentrišem na same jagodice jer nekako mi onda koža izgleda osveženije i nekako malo onako više glow. Koristim svuda. Malo na vrh nosa, malkice, malo na bradu, iznad gornje usne, ali pretežno na jagodice, malkice, ja stavim bukvalno ovako, iznad, preko i ispod obrve. Žurimo, tako da je sve dozvoljeno. Sada prelazimo na najkritičniju stvar, a to su moje obrve koje nisu baš nešto reprezentativne i najgora stvar kada žurim su one. Znači, uopšte nemam vremena da ih iscrtavam, da pazim dalje jednako, da li sam ih isto iscrtala i tako dalje, tako da u tim trenucima, što je trenutno u nekih 90% slučajeva, nemam uopšte živaca za obrve, koristim Gimme Brow od Benefita, to je ova mala kao maskarica koja ima malo ovu četkicu, tako da je dosta precizna jer za moje obrve koje nisu nikakve ne može ni da bude nešto veća četkica i bukvalno samo popunim obrve i malkice ih izdužim, sad ću da vam pokažem kako i šta, ali kako se zove, bukvalno samo malo da dobijem neku boju i da izgledaju malkice normalnije, tako da ja izvadim proizvod i bukvalno skinem sav višak koji ostane na četkici, tako da sve skinem, to sam već uradila i bukvalno krećem, znači
samo ovako da popunjavam, izvinjavam se, ja kada obrve crtom ne mogu da pričam, samo popunjavam prosto da izgledaju malkice tamnije i malkice gušće, koliko god je to moguće, i malkice izvlačim ovde da budu tačkicu duže. I u posljednje vrijeme volim da ih malkice vučem na gore, jer mi onda izgledaju kao da su malkice neurednije, pa samim tim mi kao... Prekinuo mi se video, ali svakako, evo da vidite pre i posle, znači ovo nije sad nešto wow, ali prosto nekako meni izgleda malkice punije, malkice gušće, malkice duže, tako da je to nešto što koristim. Znači, bukvalno umočim u proizvod i skinem sav višak koji postoji, tako da ostane onako relativno precizno. Kada ima malo više proizvoda, umem da se zabrljam i onda to ni nešto ne liči. I još jednu stvar da kažem, uopšte se nešto ne opterećujem više toliko oko obrva i mislim da čak više nije ni toliko trend da obrve budu apsolutno jednake, apsolutno iste, jer generalno gledano i vaše prirodne obrve nisu iste, svako od nas je asimetričan, tako da i obrve su drugačije, tako da mislim da je apsolutno u redu i ako se malo razlikuju, tako da što se obrva tiče, to je to. Prelazimo na trepavice i tu sad se užasno nerviram zato što sam uvela sebi bez veze još jedan korak, a to je da uvijam trepavice, ne znam zašto, i nadam se da ću to uspjeti nekako da izbacim, zato što, mislim, trošim više vremena, nije to ništa strašno, to je 20 sekundi duže, ali svakako, eto, čisto jedan korak više, ali nekako trepavice stvarno izgledaju bolje. Tako da, bukvalno, samo malkice ih uvijem, otprilike nekih, tako ja brojim u sebi nekih 15 sekundi. Ništa specijalno, ne znam da li to može da se vidi na kameri. Ja imam užasno osjetljive oči. Iz tog razloga ja i kada senke stavim, kada tako malo više se posvetim očima, pa želim malo više boja da stavim, da to sve lepo izblendam, uvek mi pocrvene oči, ali mislim to proći relativno brzo. Bukvalno to je to, znači ništa specijalno. Moje trepavice su dosta svijetle, tako da se ni ne vide toliko puno i koristim Unlimited maskaru od L'Oreala. Ovo mi je postala ona maskara za dnevni nivo, zato što zaista jako brzo je nanesem i jako lepo se ponaša na mojim trepavicama. Tako da to sad stavljam i bez maskare nekako totalno, ne znam, maskara totalno promeni cijelu šminku. Ja ne stavljam nešto veštačke trepavice često, mislim ne često, nego bukvalno, pa mogu da kažem i nikad. Stavim ih baš za neku priliku, što je jednom u 2 godine. Tako da više volim dobru maskaru. Ovo je što se tiče drogerijskih varijanti jedna od omiljenih. Tako da to je to i mislim da možete da vidite koliko cijelo oko i trepavice lepše izgledaju i cijelo oko izgleda onako otvorenije. Tako da ovo je stvarno super maskara. Ima gumenu četkicu, sad sve zavisi ko šta voli, ali zaista je odlična. Ja sam dugo koristila, čak sam skoro htjela i da dokupim, pa sam onda shvatila da mi realno ne treba. Lancome, onu Extreme Grandiose, stavit ću sliku sad sa strane, maskaru koja mi je stvarno jedna od omiljenih maskara, ali mislim da je ovo prosto, ne mogu kažem kopija, ali da su iskopirali prosto ovu četkicu koja može da se pomera pa da bude tako malo zaobljena, i sama četkica isto gumena, dosta slična, tako da možda iz tog razloga mi se i ova jako sviđa. Mislim da možete sami da primetite koliko se prosto sve to promeni sa maskarom. Maskaru na donje trepavice stavljam samo kada stavim i senku ispod prosto linije trepavica dole, tako da to nije svaki dan i nekako više volim kad imam samo maskaru na gornjim trepavicama. Ome se najviše radujem zato što su ovo novi karmini od MAC-a. Evo i kutijica zato što mi je ostala i boja koju sam ja izabrala. U pitanju je Laissez-faire, na primjer, ostavit ću naziv. Novi karmini kremasti su, imaju punu boju. Ja sam izabrala ovu boju jer prosto to je nešto što najviše koristim i samo ovako da vam svočujem da vidite koliko je lepa. I sad ću naneti na usne, tako da možete da vidite onda i kako izgleda. Jako prirodna i jako slična moja boja usana.
U međuvremenu sam se i presvukla i da kažem malkice zavezala kosu s kojom inače isto imam problem zbog toga što ja mislim da bih mogla da je perem svaki dan, ali dobro, tako da ovaj karmen mnogo mi se dopada, boja je prelepa, tekstura je prelepa, na usnama je jako prijatan, ima veliki izbor boja, znači i na roze, i na ljubičasto, i na crveno, i topliji tonovi, hladniji tonovi, zaista različit onako baš izbor boja. I za kraj stavljam setting spray. Kada stavljam ovako, znači, proizvode koji su, da kažem, više lagani, kao ovaj puder koji opet, znači, nije mat i tako dalje, onda volim da koristim setting spray koji će malo to sve da mi drži. I u pitanju je Urban Decay All Nighter koji je bukvalno pri kraju, znači ja se nadam sad iskreno da ga bude, ali evo... To bi u principu bilo to što se setting spraya tiče i što se šminke tiče, tako da evo, ja se nadam da vam se dopada ovaj make-up look. Vidimo se u narednom videu koji će biti vjerojatno za par dana. Puno pozdrava, ćao!